Czułeś dźwięk wody. Na putu za i zatoci pravimo jednu malu pauzu da ovde zabeležimo zanimljivosti sa ovog vidikovca. Ja bi bio spreman da je ovde postavim auto pa se spustam po vertikali dole. Put za manastir, posle se vlada vrati, krećemo po njegovom planu da obiđemo gore manastir. Manastir Visokržana, gde sam stigao sa Vladom, pošto danas ja njega vozim po njegovom planu. Posle posete ovom mestu, idem u selo i Zatoci, gde ću ja ostati da prenoćim kod njega i sutra krećem po svom planu. Ja sam noć proveo kod mog dragog i poštovanog prijatelja Vlade. Divna noć, noć gde odavno nisam imao san koji sam imao nekada još dok sam boravio u selu. Auto je startovao 6:38. Noćas je dosta bilo hladno. Dosta bre.
Beš tamo. A to se vidi i po šofer šajbni, to se vidi po autu, sve je zamrzlo. Ali to što je noćas bila, noć bila hladna, mene ne sprečava da odustanem od onoga što sam planirao. Kao što se vidi, sunce je davno izašlo, negdje se pojavljuje, tako da prema nekoj mojoj prognozi, a i prognozi meteorologa, danas će biti lep sunčan dan. Sedam sati je već. Polako se rađa dan. Nadam se, za mene sunčan, ispunjen onim mojim snom koji sam sanjao, koji sanjao već dugo, a to je da probam pronaći i onaj treći vodopad na reci Altinskoj, da pronađem, da uđem tamo gdje je još ljudska noga nije kročila. Ja krećem prema selu Senokoc, odakle planiram nastaviti put u potrazi za onim vodopadima. Potrazi za još jednim biserima prelepe Srbije, u potrazi za prerasima, za skrećem desno i pratim put za selo Senokos i da nastavim priču u potrazi za prirodnim respiratorima. Sunce polako obasjava vrhove planine. Ova deonica puta puna rupa, ali šta ćete, to je naše. Za sve ćemo da damo, samo ne da bi selo, da bi život ljudi koji su ostali u selu olakšali, da bi im približili potencijalnim kupcima, korisnicima njihovih proizvoda. Ali šta da radimo, ovo je Srbija, ovo nije Amerika, ovo nije Nemačka, gde se na ekonomiju gleda nekim drugačijim načinom. No ja danas neću da pričam o ružnim stvarima, jer pomenuh reč ekonomija, koja je u Srbiji strana stvar. Ja ću danas da pričam o onome što je za mene najlepše, a verujem, dragi prijatelji, ako uspijem u svojoj nameri da vam otkrijem još jedan biser prirode, još nešto zbog čega vredi posetiti ovaj deo Stare planine, bit će mi drago. Ja sam sav u nestrpljenju, sav sam u želji da otkrijem ono što do sada ljudi nisu otkrili. Iz kojih razloga ne znam. Pretpostavljam, najvjerovatnije iz neznanja, iz nezainteresovanosti, iz možda sebičnosti ili ne znam koji razlog. Bitno je da ja i moja radoznalost
uvek me vuče da idem tamo gde ljudska noga nije kročila, da saznam mnoge novine, da eto, uvek volim da ja budem taj prvi koji ću nešto novo da saznam, da upoznam. I posle kažu, hvali se, pa ja se ne hvalim, ja samo pričam o onome što radim. Na moju veliku žalost, iako sam pozvao veliki broj planinara, veliki broj hrabrih ljudi da krenu u ovu avanturu, niko se nije odazvao. Šta da radim? Žalostan sam, tužan, ali šta je tu je? Ne mogu naterati ljude da budu hrabri. Kio mi što ih ne mogu motivisati, jer mnogi se nisu rodili sa takvim predispozicijama, nisu živjeli život kojim sam ja živeo od malena, nisu završili akademiju koja je od mene napravila čudo, napravila ovo što jesam. Ali Bog nagrađuje hrabre, vredne, poštene, ja se nadam da će i moja nagrada za sav ovaj trud da bude ono što mi je cilj danas. No, o tom potom, Mišo, dok ne skočiš, kaži hop, ja danas idem u nepoznato, da li ću uspjeti ili neću, saznat ćemo tokom današnjeg dana. Kao što vidite, put je katastrofa, ali ja ne odustajem od toga da maltretiramo u moju Hondu koja nije napravljena za ovakve puteve, no uskoro se nadam da će i Mercedes da bude u funkciju, pa ću njega da izložim ovakvim naporima, a Hondu čuvati za nešto još lepše, za autoputeve, no dotle Honda oprosti, ali ljubav prema ovome što danas želim saznati je mnogo jača, pa istrpi još ovih par kilometara lošeg puta. Kad se budemo vraćali, častit ću te autoputem gde ćeš ti pokazati svoje pravo lice. No, ne mogu da budem i nezadovoljan sa ovim što ona sada pokazuje. Polako se približavam selu. Polako se približavam početku mog putovanja. Početku nečega što se zove avantura je tela i duha, da. Danas će to biti jako, jako naporna i prava avantura. Avantura gde samo jedan čovek, jedan ludi Miša kreće u nešto nepoznato. Šta da radim? To sam ja, zato moja duša zna, ali ja danas ću da uživam, iako ću biti izložen zaista naporima nadčovečanskim. Zato i danas trebam da pokažem
ono što ja jesam. Hrabar, lud, neustrašiv, vanzemaljac ili ne znam kako više sebe nazvati. Ali ja uživam u tome, kao što mnogi uživaju u kafi, kao što mnogi uživaju u alkoholu. Za mene je odlazak u nešto nepoznato pravo zadovoljstvo. No evo, sada nailazim, kao što vidite, na asfalt, tako da moja Honda malo će da bude mirnija, rasterećenija, manje će da me kritikuje, ali šta ćete. Još koji kilometar i eto me u priči koja će da usledi, a sve u želji da lepotu ovog sela približim svima vama koji danas sedite u toplim kućama, u foteljama, buljeću Pink, buljeću Kepi, buljeću RTS ili ne znam za mene kakve druge televizije koje ne mogu očima da pogledam, a njihove urednike ni da smislim, jer ne prikazuju lepotu Srbije, ne prikazuju zdrav način života, a ja eto trudim se da vam i to, dragi prijatelji, prikažem. Trudim se da vam život svojim putopisima, emisijama učinim lepšim. Nadam se da ću i danas uspeti to kamerama da zabeležim, da ću i danas da ostvarim svoj cilj, no o tom potom. Još koji metar i ja sam u selu. Kao što se vidi, ovde je odavno bila snega, put je raščišćen, da li zbog sunca koje je grelo ovih dana, koje verujem da će da greje i danas, ili je ovde već po padu snega prošla neka inženjerska mašina, pa je sve ovo raščistila. Pretpostavljam da je to bilo tada, da je bilo onih dobrih ljudi koji su želeli da omoguće da raščiste put, da malobrojni stanovnici ovog divnog sela mogu da dođu u svojim kućama, da odu u grad i da žive jednim životom za koji su se odlučili. Kaže ona pesma, selo moje, najlepše si od Pariza. Pa i ja to kažem, ja se sada vraćam na trenutke tom seoskom životu. Ja sam noć proveo u divnom jednom ambijentu, u hladnoj prostoriji, ali prostoriji punoj kiseonika, punoj, pokrio se sa dva jorgana i eto, prove jednu divnu noć, iako sam, ali šta ćete. Selo Senokos, polako se približavam selu, odakle počinje avantura zvana Ludi Miša u zagrljaju vodopada.
lele stará planino, po teb som često chodio. U daljini vrhovi stare planine, obasjani prvim sunčevim zracima. Ja ću još malo krenuti kolima kako bih skratio put. A evo bujne reke, tako da danas očekujem zaista pravu borbu sa njenom silinom. A ko zna kakva je ona tamo gdje ću ja da idem. Šta očekivati? Drugo, sem posle ovih kiša, veliku količinu, a time i draž. Time će i vodopadi biti vredniji.